pilot projekat Oaza Golubinci ima za cilj da kreira model zajedničkog stanovanja uz podršku za osobe sa invaliditetom, da ih učini vidljivim, prisutnim i aktivnim u svim segmentima društvenog života, da afirmiše njihove sposobnosti, individualnosti, promoviše njihova prava, omogući im dostojanstven i ispunjen život. Posle godinu dana rezultati su vidljivi. Ovo je fantastično, pazite, prvo ta ideja je fantastična jer bez obzira igra je jedan trenutak u njihovom životu i ona se uglavnom odvija u sali, u zatvorenom prostoru. Ovo je, da kažemo, na neki način realan život, oni se nalaze na polju, na travi, gaje životinje, obrađuju zemlju. Kroz igru i pokret smo u suštini mi shvatili da njima uvek treba dati zadatak više, koji će oni uvek da odrade. I u suštini, ako ih neko sputava, sputamo ih mi zdravi, zato što ne verujemo u njihove ove mogućnosti. Evo recimo za godinu dana ja vidim puno uređeniji vrt. I tad je bilo sređeno, ali i za tih godinu dana se vidi drastičan napredak. U dve od tri kupljene kuće u Golubincima stalno žive tri osobe, a ostali dolaze povremeno. To je stanovanje i rad, znači i život, znači sve. Oni redovno idu u crkvu, idu svuda, druže se u svim mogućim sferama ovde, tako da se polako integrišu sa stanovništvom, stanovništvo jako odgovara na njihove, drago im je i tako dalje, tako da i pokrećemo neke aktivnosti koje mi ovako možemo i tako. Drugi cilj predstavlja skup povezanih aktivnosti za organizovanje poljoprivrednog gazdinstva i socijalnog preduzeća za proizvodnju začinskog bilja i rasada za povrće, a sve po principima organske proizvodnje. Nama je želja da ovdje napravimo, da prenesemo neka naša iskustva koja smo inače u Beogradu imali i da se malo posvetimo prirodi. Na planete Zemlje obeležavamo kao nešto vraćanje prirodi, zaštite životne sredine. U Golubincima smo postavili 10 kontejnera gde sakupljamo pet ambalažu, gde sa to divno mesto stalno pune, ljudi više ne bacaju flaše, a te flaše upravo je kamion sa nekih 30 džambo džakova odvezo na preradu te flaše. Tako da pokušavamo da stvarno nešto napravimo malo novo i mislim da će ovo mesto postati jedan centar odakle će da se širi ta vrsta i stanovanja, socijalne usluge, zatim socijalno preduzeće gde sad radimo neke i biznis planove i gde trebamo da sadimo neke biljke. Želja nam je da se bavimo organskom proizvodnjom organske hrane. Niz aktivnosti organizovano je celog dana, ali druženje je u prvom planu. Osim tih slikarskih radionica gde su skoro svako je napravio neki svoj rad, pa ćemo to da izložimo, da pohvalimo sve. Zatim smo sadili od tuja, različitih tih i voćki, do ruža, do cveća i tako dalje. Mogu da vam kažem da su se tu odazvali jako puno rasadnici i ovde iz Golubinaca, dali su nam cveće iz Stare Pazove, dali su nam ruže, iz Nove Pazove dali su nam tuje i tako dalje, da se pokazala jedna velika solidarnost. Na proslavi prvog rođendana Oaze Golubinci bili su brojni gosti iz sličnih organizacija iz Staropazovačke opštine i Sremske Mitrovice, Beograda, predstavnici lokalne samouprave.